sad je onako već deo prošlo, mislim da je sad samo trenutak da uživamo i da odradimo sve najbolje što možemo, tako da ima pozitivnog, eto. Da li već je trenutno u polufinalu ili sada u finalu? U polufinalu. Pitate zašto, nemam pojma, kada smo imali toliko proba i stvarno su svi RTS-a potrudili maksimalno oko svih nas, pojedinačno onako, ali ovaj, u polufinalu sam imala 100 puta veću tremu, sad mi je, tu smo gde jesmo i večeras će pobediti najbolji, tako da svi mi ostali ili drugi ostali ko ne pobedi će, mislim... A ko je večera tvoj favorit? Joj. Što bi rekla Ana Nikolić? Ja. Ja. Čekaj, Ana, da li ću večeras biti u Tuzli? O, čekajte! Pa prvo, hvala na pitanju. Jeste, nerviralo me jako jer ja to nisam zapravo želela, ali uopšte neću da se osvrćem na ono što je bilo. Hvala svima na svim lepim rečima koje ste imali za mene. Večeras je, ja mislim, pesma u prvom planu kao što je trebalo da bude. I moj glas i sve ostalo i trudit ću se da nikoga ne razočaram. Da li nema što da izgubiš večeras? Ne, nema što da izgubim. Pa nemam. Mislim da sam dala svoj maksimum, večeras ću opet kažem, ja više nemam šta da izgubim, meni je, ja sam jedna srećna žena i to je to. Ali je možda emocija pojačana kod možda sa drugom stanju? Da. Ovaj, ljudi, meni je sve pomešano, verujte mi, ja sam onako, nisam žela što me gledaju na tim očima, jedna kad dođem ovde danas, sklanjaju mi stolice, evo ti sedi. Mnogo sam emotivna, što ja kažem i oci, mnogo sam luda, skloni, bolje se skloni. Znam naravno to da kontrolišem, ali lepo je to kad onako osjećaš 100 puta više i 100 puta lepše, a nije dobro kad osjećaš ružno 100 puta više, ali to je sve život. Nisam ja ni prva ni poslednja koja je trudna, tako da to je sve lepo i normalno. Tebe sam doskočila slučajno. Ajde. Mirjam, da li će biti Tuzle sad kad si nam već saopštila? Ne, sad sam donala kolica i lutku pa ćemo da otkrijemo pop. Šalim se. To je sve bilo tako, eto, spontano. Tako da... Mirjam, da li je to deo nastupa pa će se ponoviti? Ne. Pa sad svi znamo, tako da večeras je, ljudi, samo pevanje. To što je trebalo da bude i moj nastup i moja pesma. Nije nas nikako iznenađenje večeras za scenu. Ne znam, imate možda vi neko iznenađenje za mene. Ništa mi niste kupio. Ni Kinder i jaj. Čas. Dobro. Ne, my lucky shoes and my lucky suit and tomorrow was a little bit hard. Šalim se, pozdrav za Knjeza, danas sam gledala, vraćam i osmeh na lice. Sve je isto. Što mi je malo eto žao, mogli su možda da nam daju da menjamo po nešto, ali dobro, svi smo isti i idemo dalje. Kako bude. Hvala.